Pitanje za Miroljuba. Kako organizam podnosi darivanje krvi i koliko vremena treba da se krv regeneriše? Pa kad čovjek iskrvari, potrebno je da se radi transfuzija da bi se sačuvao život. Ne, ali ovo je davanje krvi, doniranje. A doniranje krvi? Aha. Pa, može čovjek brzo da se oporavi. Ja sam skeptik za sve što ima veze sa bolnicama, sa domovima zdravlja. Ja sam veliki skeptik. Postoje šanse, nisu velike, ali postoje da se prilikom te transfuzije zakači neka infekcija. To se retko dešava, ali dešava se. Zbog nehigijene. Evo sad su počeli u porodilištima da daju deci vakcinu protiv žutice. Zato što mnoga deca u porodilištima tek rođena zakače žuticu. Znaš ko dobija žuticu? Žutica se dobija od nehigijene. To je jezivo, to je... Žutica se dobije od nehigijene, od bolničkih uslova. Tako je. A ne, dete se čisti, nagutalo se... A čega se nagutalo? Pa nagutalo se prljavštine, nagutalo se virusa, nagutalo se... E, moj bata. Ovo prvi put čujem sad. Prima puno stvari što... Moj mladić je imao žuticu. Imao žuticu u porodilištu. Tako je. A tako je. Odakle je dobio to? Od koga je to dobio? Kako se dobija žutica? Uđi malo pa se informiši od čega kako se dobija žutica. I sad, znači, vakcina. Sad su uveli vakcine protiv žutice. To će da ga zaštiti, vakcina će da ga zaštiti. Znači, neće ga zaštiti higijena, nego vakcina. Dobro. Tako da...